15 je i vreme je za još jedno izdanje emisije Tačno u podne na vašoj omiljenoj ružičastoj televiziji. Divan sunčani dan danas, kažu da nas očekuje i takav vikend i zato ćemo se mi potruditi da vam poslednji dan, pretposlednji dan ove radne nedelje, meni je poslednji pa odmah sam i rekao da je i vama, ali nije, radite još sutra, učinimo i pozitivnim. Ne zaboravite na naše zvanične stranice na internetu, na Facebooku nas možete naći na stranici Tačno u podne, na Twitteru pod nicknameom @tačno-u12. Postavljajte pitanja, komentarišite ili se direktno uključite u emisiju putem telefona koji vam je ispisan na ekranu. Također da vas podsjetim i na rubriku Pink Cink u kojem nam možete ispričati i poveriti nešto zanimljivo i pikantno o nekoj našoj poznatoj ličnosti. Imam sjajne goste danas koji su tu samo zbog vas. Oni su onako vrsni umetnici, a sa mnom u studiju je atraktivna i već dokazana da je jedna od najboljih u svom poslu, pevačica Ksenija Mijatović. Zdravo, Ena, hvala ti na ovoj divnoj najavi. Dobro, zaista je to moje mišljenje, tako da... Hvala ti, trudim se. Pošto ja se brinem oko najave, tako da znaš da sam ja... To sam ti ja sročila. Od srca, hvala ti. Da. I naravno, isto dokazani umetnici i uvek zanimljivi gosti, članovi grupe Amadeus. Aca i Milan. Hvala na komplimentu na početku i dobar dan tebi i svim gledalcima. Kako ste mi danas? Evo vidiš, dobro, malo smo ranije ustali, ali dobro smo. Kad inače ustajate pa ovo ranije? Pa negde oko 10-11, a sada sam To je malo... dobro sada za publiku, a šta je istina? Ne, to je istina. A istina je dobro. Ja ustajem i ranije. Ja realno ustajem oko 9, pola 10. A Ksenija, ti? Pa ja imam dete koje je školarac, tako da osim kada on ne ide popodne u školu, moj radni dan počinje već od pola 8 ujutru, ali i inače sam ranoranilac i ne volim da gubim vreme volim život i onda vrlo rano postajem aktivna i radna. A zanima me kako sada postižete da rano ustajete s obzirom da ste prezaposleni, da kažemo, i kako to uspevate posle nastupa da ipak par sati tek spavate, ipak se nastupi kasno završavaju? Pa lepo si rekla, baš zato što smo prezaposleni, zato ustajemo i rano, da bi sve stigli, pošto naš posao nije samo bina, to je, naravno, to su gostovanja po televizijama, radijima, eventualno neki sport, pa na kraju krajeva i šetnja je jako bitna. Da, tako da... Ma i čitava organizacija u ovom javnom poslu, ajde da malo onako mi to demistifikujemo, jer ljudi vide samo ovaj lepši deo, a to je kada smo ispred TV ekrana i kada se... Misle da je to sad vremena u našem životu. Ali ovo je samo krajnji rezultat, mislim, mnogo je to sve teže, znaš i sama. Ja moram da priznam da moja dinamika posla je vrlo prilagođena meni. Dakle, imam jedan onako mirniji tempo, da kažem, karijere i vrlo, na jedan onako poseban način, zadnjih par godina i pristup tome i, mislim, stižem sve. To hoću da kažem, uspevam. Čućemo i Aca da li stiže sve i da li ima neke svoje dnevne rituale, a sada ćemo da čujemo ko je to kraj telefona. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, Ena. Dobar dan. Ovdje Đole. Zdravo, Đole, prepoznajem ti glas. Kako si? On je naš redovni gledalac. Odlično sam, kako si ti? Pa evo još bolje kad te vidim tako veselu, pred vikend onako i šta reći. Hvala ti. Pozdrav za Kseniju. Hvala lepo. Pitanje je za nju kada će da snimi neku novu pesmicu i kada će da gostuje u Novom Sadu. Pozdrav isto za Amadeuse i eto, pozdrav za moju sestru Mariju iz Vrbasa. Ćao, Đolenice, ćao. Jao, Đole, Prijetno. hvala ti na pitanjima, ali moram ti priznati da sam sad toliko razočarana tvojim pitanjem, ali evo brzo ću ti reći zašto. Pre nepunih mesec dana imala sam koncert u Novom Sadu, u sinagogi, pod nazivom Ksenija Mijatović Unplugged Magija, sa 14 muzičara na sceni, gudačkim kvartetom. Imaćeš prilike vrlo brzo to da vidiš, snimala je Televizija Vojvodine. Tako da, eto, to je jedan od nastupa koji je bio skoro. Album je izašao nedavno, prošlu jesen, pod nazivom Magija, ali imam jednu lepu vest za tebe, Đole. Da, to je, evo, ono što je plan za jesen je da se uradi singl u jednoj drugačijoj produkciji. Kamba i ja se spremamo da idemo za Ameriku. Tamo će se pesma raditi, producirati i verovatno će se spot raditi u Los Angelesu i to je ono što pripremam za Yes. A sada ćemo odmah da vidimo nešto što si nam ti donela, a to je spot za pesmu. To je spot za pesmu Pod kožom, vrlo interesantan, naišao je na dobar prijem kod ljudi. Svi se pitaju i vrlo egzotično izgleda taj prostor. Ena, vidjet ćeš, to je kamenolom pored Beograda u Rakovici. Mad Hatter je tim, ili Ludi Šeširđija su ljudi naši iz Beograda koji su ga radili. Evo da pogledamo. Ajde da pogledamo taj spot i da uživamo u Ksenijinoj pesmi.
koeficijente.